jednoj učesnici ovog edukativnog kampa da iznese svoj lični primer kako je ona koje je ona imala simptome, kako je razotkrila da ima dijabetes tipa 1, znači insulin zavisan, da bi to bila zaista poruka svim mladima, njihovim roditeljima, a posebno nastavnom osoblju koje nažalost apsolutno nije edukovano o dijabetesu baš ništa, jer često se dešava da deca i mladi dožive zbog visokog šećera u krvi prethodno stanje u školama. I onda se nastavno osoblje ne zna snaći, pa čak prvu pomoć pruže na taj način što dodaju kašku šećera u čašu vode i time i direktno još više ugrože, jer šećer brzo skoči na 30 jedinica, što već direktno može da dovede u pravo komno stanje. Pa evo, dao bi reč učesnici kampa edukativnog, ovog edukativnog kampa u Vrdniku, gde boravi više od 50 dece, da ona kaže o sebi koje simptome imala i kako je na kraju razotkrila da boli od dijabetesa. Ćao svima, moje ime je Maja Karanović, imam 15 godina i dijabetes imam već godinu dana. Prvi simptomi koje sam osetila bili su učestalo mokrenje, žeđ i sušila su mi se jako usta. I mislila sam da je to samo neko trenutno stanje i ništa nisam preduzela, zato što uopšte nisam bila edukovana, nisam ništa znala. I jednom sam otišla na sportski pregled i tamo smo morali da vadimo krv. I kad su mi stigli nalazi, šećer mi je bio 16, što je bilo visoko, iznad normale. I pošto sam ja uveče jela neki keks, oni su rekli da je možda zbog toga i da ponovim nalaze. I posle dva dana sam opet došla i šećer mi je opet bio visok, oko 10-11, i odmah su me poslali u bolnicu i rekli su mi šta je i da ću morati da primam insulin. I ja nisam faktički ništa znala o tome. I kad sam otišla u bolnicu, bila sam baš iznenađena i bilo mi je sve to čudno i mislila sam to je kraj, kako ću ja se s tim da se izborim, ali shvatila sam kasnije vremenom da to nije u stvari ništa, to je samo stanje i čak mi je dosta nekad i pomoglo jer sam promenila ishranu i bolje mi je, zdravija mi je ishrana. Skroz sam promenila ishranu i treniram odbojku, nisam prestala, treniram je već 6-7 godina i ne smatram uopšte da je šećer neka prekretnica što se sporta tiče i što se bilo kojih aktivnosti tiče i apelujem na sve mlade da se bave sportom. Kako je tvoj zaključak ovakoj vrsti edukativnog kampova za mlade, šta bi preporučila? Pa preporučila bi kogod može da dođe, jer stvarno dosta ovde naučimo, dosta stvari saznamo novih koje nismo ni znali i tim je odličan. Dobro, znači tvoja preporuka svim mladim da na vreme provere nivo šećera u krvi, posebno njihovi roditelji i nastavno osoblje, i da se bave sportom i da dijabetes nije bolest nego stanje i da osobe sa dijabetesom mogu da postignu sve rezultate na svim poljima, nauci, kulturi, sportu i da i ono što je najbitnije jeste da se bave redovno nekom vrstom sporta.